ispratili smo Dada Topića, a opet imam dobre goste. Čini mi se da je ova tema i ovo jutro to nasilje ili ljubav protiv nasilja nešto što je ključno za sve naše živote, za svakog pojedinačno. Aleksandra Janković, psiholog, ne skoro viđena, ali mnogo draga gošća. Hvala što ste tu. Dobar dan. Hvala vama što ste zvali. I Goran Lalić, urednik portala Srbije danas. Dobar dan. Već smo listali najznačajnije vesti sa Srbije danas. Danas Crna hronika nije mnogo puna. Pa nije toliko kao prethodnih dana. Prethodne dve nedelje smo imali baš mnogo slučaja vršnjačkog nasilja. Videli smo i u Novom Pazaru gde su dva momka izbodena, od kojih jedan preminuo. Ono što se desilo u Kovinu, onda u Kruševcu. Kruševac je meni najstrašniji. Jest. Kruševac je... Zato što je sve i snimljeno i onda je to, onako vidite, masu koja bodri te devojčice na nasilje i bodri da se taj incident još više dramatizuje. To je baš strašno i zbog toga smo pokrenuli portal Srbija danas i pokrenuo akciju Drug nije meta. Drug nije meta. Vaše majice su dovoljno slikovite. Da, da. Šta je vama bilo od svih ovih slučajeva koje, neću da poredim težinu, jer je naravno ubistvo mnogo teže nego incident, ali o stanju društva je najviše govorio taj snimak iz Kruševca. Taj snimak je potpuno ilustracija ono kako mi danas živimo. Znači, zapravo. I ono što je moja teza, zašto mi se dopala cijela ova akcija Srbije danas, je da smo mi svi odgovorni. Znači, za ponašanje u Kruševcu odgovorni smo svi. Zato što neka deca su pokupila modele koje na našoj društvenoj sceni postoje dobar niz godina. Koji su to najgori modeli koje smo mi instalirali ovde? Znači, mi smo prošli prvo ratove koji su definitivno gledali scene tako ozbiljnog nasilja, koje su negde ispod praga svesti zabeležene u kolektivnom nesvesnom svakog od nas. Deca možda nisu to videla, ali deca prosto su vaspitavane od roditelja čije prag tolerancije na nasilje već značajno viši nego što bi trebalo da bude. U sve to naravno imate poplavu tih nekih, nazovi, autoriteta, znači estradnih nekih figura koji se eufemistički zovu, nemam pojma kako, sponzoruše, prati, misli šta god, starlete, dobro. I nekih ono bizmismena, vrlo je važno da se to izgovara sa bizmismen, koji se bave koje kakvim zanimanjima, kada vam je to na vrhu društvene lestvice i kada se žargon svodi na znači, brate, sad ću date i onda ne znam. Onda je to proizvodan tekst. Onda naravno imate ovo, imate u stvari arenu gde devojčice koje treniraju, jel? Mislim, u dobroj su formi, a vole i kameru, ne može se reći da im je ovaj... Da, da, one su znali da su snimane. To strano, naravno. Znaju da će postati crne zvezde. Nije to baš najprikladnije, ali one nemaju drugih načina, verovatno, da bome. Možda su mislili da će im ti snimci doneti pare, pa da uskoro dobiju onaj pečat na ustima i u pozadini i napred, pa onda to prelazi u drugu kategoriju zanimanja, ali kako god okrenete, to je otprilike to. A navijači, u toj celoj priči najstrašniji su navijači. Ne navijači futbolskih klubova, nemojte sad da ste lutiti Delije Grobarina. Ja navijam za Zvezdu, izvinjam se kakve, pozdravljam Delije, navijači nikako. Navijači u tom snimku, to je stvarno onako, to je deo koji... Ali pritom to nije prvi put. Da li se sećate onih scena gde su ljudi probali, onaj čovek koji je probao da skoči s mosta i kada su ljudi izlazili iz kola da slikaju, ko će imati da bome? Aj, skoči već, mislim, prvo da mogu da prođu, već su napravili dobar snimak koji može da ide na YouTube. E, to govori o tome da smo mi zapravo postali emocionalno distancirani i prilično obezdušeni. Šta će Srbija danas tim povodom da uradi? I ko vas podržava, Gorane? Podržava nas, ja bih se pre svega zahvalio fudbalskom i košarkaškom klubu Crvena zvezda i Partizan. Prepoznali su tu akciju i stvarno im puno hvala. Zahvalio bi se Goci Tržan, koja će u emisiji Pinkove zvezdice, koju stvarno gledaju deca, nositi majicu, Sari Jovanović, Ani Štajdohar i mnogim drugim poznatim ličnostima. Ali najviše bi se zahvalio roditeljima i deci koja su skupila snage da ispričaju te priče opet za nas. Zahvalio bi se roditeljima malog Alekse, Bojani i Draganu iz Niša i roditeljima Anđele Marini, čiji su deca na kraju bile žrtve koje su tragično preminule, to jest izvršile su samoubistvo i koje su
izabrale da na taj način, zato što vi ukoliko nemate neku senzaciju, ukoliko nema tog senzacionalizma, pored svega ovo što je Aleksandra spomenula, ljudi ne proprate to možda na onakom bombastičnom način. Mora o tome način da se priča glasno i čini mi se pre svih drugih tema, zato što nam je ovo važnije od sve visoke politike i ekonomije. Da, da. I čini mi se da smo svi troje zaboravili neko ko je najvažniji u ovom procesu. Roditelji, šta radite? Šta vam rade deca? Ok je da se nudi sve ovo obskurno što se nudi po medijima, ali moramo li mi to da konzumiramo? To je to. Znači, roditelji, malo pre smo pričali, roditelji zapravo imaju potpuno zamenu teza. Oni sada, mučenici, da bi deci obezbedili telefone, garderobu i tako dalje, kako bi se deca uklopila u vršnjačku grupu... Da, ne bi bili izopšteni, opet maltretirani. Trče s posla na posao, znači rade 2000 sati dnevno i donesu taj neophodni novac. Ali ono što je strašno je da zapravo jako malo vremena provode sa svojim decom u priči koja se ne tiče, recimo, školskih ocena ili nekih tako, znači, banalnih stvari. To su banalne stvari. Ocene jesu banalna stvar u odnosu na to šta je to dete, šta to dete stvarno povređuje, koje su njegove interesovanja, šta sanja, šta mu se događa na kraju na Facebooku. Ideja prohibicije društvenih mreža je katastrofa. Nema zabrane. Ma, kakva crna zabrava? Zabrana. Internet je, valjda, jedini slobodan kanal. 90% informacija koje su čoveku potrebne, možete dobiti preko društvenih mreža, možete dobiti na internetu. Ja mislim da je dobro da se deca osposobljavaju za život, tako što će i na kraju krajeve postaju pismenija tehnološki. Samo je pitanje koliko tu roditelji sudeluju. Vešti roditelji otvaraju svoje profile, postaju prijatelji sa decom, ne samo zato da bi ih kontrolisali, nego prosto zato da bi imali uvid šta je to što njihovo dete zaista zanima, koje slike postavlja, ko su mu na kraju krajeva prijatelja. Kome odgovara, kome ono piše. Na sajtu, na portalu srbijadanas.com imaćete i narednih dana, nedelja, meseci, ovo nije kratka kampanja. Da, mi smo planirali kampanju, juče je počela, do 15. oktobra. To je neki inicijalni plan, posle toga ćemo vidjeti u zavisnosti kako se bude dalje razvijalo. Ali zamislili smo da kampanja traje mjesec dana, da informišemo i edukujemo pre svega roditelje i decu. Da. Zato što su oni najbitniji, kao što smo spomenuli, mi smo napravili ovdje jedan kratke savete uputstvo, u suštini, to jeste najtu, uputstvo. Za roditelje pre svega. Za roditelje. Svako dete je individua za sebe. I svakom detetu treba posebno pristupiti i posebno svaki roditelj mora da se bavi njime. Mi smo poseban akcenat dali na digitalno nasilje koje je postalo sve izraženije. I baš smo pričali malo pre, Aleksandra i ja, koliko to dete ima na primjer 15 godina, roditelj ima oko 40 do 50 godina. Koliko je taj roditelj uopšte upoznat sa Facebookom, Instagramom, Twitterom, Askom ili bilo kojom društvenom mrežom? Facebook od nas je najpopularniji i otprilike ljudi imaju predstavu šta je to. Ali da li oni uopšte znaju šta to njihovom detetu znači? Šta znači taj status, šta znači ta slika, šta znači brdo negativnih komentara na određenu sliku? Roditelji moraju biti svesni da kad im dete kaže da, ja sam okačio sliku, a dobio sam mnogo negativnih komentara. Moraju biti svesni da je to za dete ozbiljan problem. To je njima vrlo važno. Nema priče, e, to nije bitno. Njemu je bitno. Njemu je bitno i onda on mora da drugačije postupi prema tome. I plus mora da ga uputi da je svet na društvenim mrežama, svet koji svi vide, i mora da se ponaša isto kao i u stvarnom životu. Ne može da radi stvari koje tamo u stvarnom životu ne bi radio, a da tamo radi i da misle da je to cool ili da je to okej. Nema ko da ih nauči. Mi sad imamo mesec dana ili imamo ceo život da se posvetimo priči Drug nije meta. Birajte. Aleksandra, obećajte da ćete nam doći opet. Hoću sigurno. U ovih narednih mesec dana. Hoću. Gorane, mnogo hvala. Hvala za ovu priču. Podržavamo. I narednih dana imat ćemo jutarnji program, vodit ćemo jutarnji program u istim ovim majicama. Slede vesti.